Izvinjavam se zbog ovog prekida. Ja sam Doki Floki, vi gledate novi video na kanalu. Danas ću ja snimam Dream League. Da, nastavljam. Neku sam utakmicu počeo, vodim 1-0. Bio sam počeo da snimam i mene je jebeno sve zezio nešto. Mora uvijek nešto pođe po svom. I nisam bio počeo snimati, eto dok sam stigao u utakmici. Evo tamo. Cristiano Ronaldo. Messi. Šta mi kako šopa? Možda feške. Zaboravio uključiti feške. Vidite malo je drugačija kamera. Promijenio sam jebim majku. Svijem sad u sobi. Ne! Prežao mi je čitaš, sve radim ja. Šta ja radim? Sreće. Da sad ću samo ovo odgledati. I napišite tamo u komentarima ako želite da igram i online. Još malo mi fali do divizije 9. Šta je čovjek sad izbranio? Messi. Znam da imamo vremena za još možda. Vidjet ću. Da vidim da odigram još jednu utakmicu. Osim nešto ja radim. Ronaldo. Doki, go. 3-0. Ronaldo. Jasno. Koliko je bolja grafika. Sve sam još šutno. I pobjeda, 3-0. Ajde vidjet ću, odigrat ću još jednu tamo. Evo ga čančana, da pomoći sam sam, vidite ga. Sam. 330. Šta si sad zaštekao? Meni ne pukne jedan mozak kod bih rekao. Evo im reklama. Evo, izvinjava se. Ovo pokazujem reklamama. Majku. Što je reklama? Šta sad? Crna slika. Evo. Sad šta se... Znam. De hell. Koliko je de hell? Podaću... Sad neću podati. Niko, neću. I gdje mi je fucking man.
Ajde začas da igramo još jednu utakmicu. Aj, još. Evo počeo sam ljudi prvo po vrijeme tek. Imao sam mali tehnički problema, ali dobro, već 1:0. Opa. YouTube me ne da da više snimam od 15 minuta. Koliko snimam 6 minuta. Ne znam, YouTube ne da mi snimam više od 15. Čekaj, je ovo? Šta moram biti? Poveći se tako, aj šta sam ti kupio. Merci. Uf. Ne jeram. Je. Fuck. Vidim pizza već. Greška moja, gdje žući u goj, joj, greška moja. Kuzu. Hoće Ronaldo, malja, da ću to. Greška. Ne. Kroz. Vidimo se do gubke napolje neki tamo rekao. Nešto, aj vam do duše. Neke komši isto nešto radi. Pravi nekako kuću šta je rasta. Nisu još ni počeli jedno. Jedan su počeli, to je samo temelja. I ako želite da snimam s nekim multiplayer, napišite mi u komentaru. Evo ovo sad neću ovo drugo vrijeme, nego javljam vam se kad završim prvo povore. Ljudi, samo vam moram pokazati ovo šta je, kakav sam sad god dao upravo. Gledajte sad ovo. Gledaj ovo. Opa. Bum. Smesi, čekajte. Pustim šta je ovo. Gledajte sad, gledaj ovo, molim vas. Gledaj sad. Čeka, šta je ovo? Šta? Gledaj sad. Gledajte, molim vas. Kakav putem nas je gula. Vidimo se kad završimo. I evo, završio sam utakmicu 6:0, kao što vidite rezultat je Ronaldo igrač u utakmici. Sljedeću igramo protiv, čekaj, šta je, kako se reći, Kovaram. Da imam nekih igrača, da vidim. Sorry, te brojni. Pa dobro. I to je to što se tiče ovog videa. Hvala što ste gledali. I da, napišite dole u komentarima da li da igram online. Pus.